Pa krenuo sam jutros oko 9 iz Požege, znači usput je sve normalno bilo dok se nisam popeo na Kadinjaču i kad sam krenuo nizbilo da se spustam, otkazale su kočnice iz čista mira, znači tako i to je se desilo što je se desilo i znači sam sam bio, nije niko povređen, niko sa mnom, znači nije bio, sam sam u vozilu bio i to je to. Od samog vrha sam znači kanalom išao tako da bi ga zaustavio, ali nije moglo.